Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jednu temu na vaš zahtev koja me je jako potresla i uznemirila dok sam je radio. I verujte da mi je i sada teško dok pričam o onome zapravo što će večeras biti tema ove emisije. A radi se zapravo o ocu koji je ubio svoje troje dece 2018. godine u Bihaću. Jutro nakon nezapamćene tragedije ubistva troje maloljetne djece u bihaćkom prigradskom naselju Mali Lug vladala je potpuna tišina. Gusti snijeg i odsustvo ljudi donekle je i prikrivalo činjenicu da se prije 24 časa u ovom naselju desilo nešto što je uznemirilo mještane, ali i širu javnost. Tek policijsko vozilo, žute trake i istražioci ispred malene trošne kuće daju do znanja da nešto nije u redu. Nikom nije jasno šta je natjeralo 37-godišnjeg Admira Sovića da ubije troje vlastite djece, a potom digne ruku na sebe. I ovo ne samo da je uznemirilo u tom periodu Bihać i celu Bosnu, nego bogami i ceo region. Svako ko je bio normalan pustio je suzu za ovom nevinom dečicom. Nema riječi, stvarno nema riječi. Imam djecu, imam, znači familiju, imam sve, ali tu da mora jedan roditelj uraditi nešto tako, to je mala riječ monstru, ja ne znam kakva je to krv, šta je to? Svi se čudimo, svi smo u šoku. Ovo je stvarno katastrofa. A ko je bio zapravo Admir Sović? Admir Sović je rođen 1981. godine u Cazinu. Zapravo, Admir je živeo u selu Prošići sa svojom porodicom koja je bila baš brojna. Uz roditelje i ostale članove porodice imao je 3 sestre i 3 brata i on je bio 7. Zapravo, ovaj mladić je u Cazinu završio osnovnu školu, a kasnije i srednju versku školu, odnosno medresu. Međutim, Admir se nikada nije bavio svešteničkim poslom i on nikada nije bio imam niti verski učitelj. On je celog života bio na ivici zakona, u stvari čak i s one strane zakona, i bio je zabeležen u policiji kao sitni lopov i prevarant koji se bavio prevarama, a nekad i teškim krađama. Više puta je boravio u zatvoru, a bogami bio je u principu čovek koji nije voleo da radi. Jedan deo svog života živeo je i u Sloveniji, ali se gore nešto nije snašao, pa se opet vratio, znači, za Cazin, gde je i upoznao svoju buduću životnu saputnicu koja je iz Bihaća dolazila kod babe i dede kada je imala letnje raspuste, i ova devojka mu se jako dopala. A ko je bila ta devojka? Ta devojka je bila Lejla Begić. Njeni roditelji su zapravo poreklom iz Cazina, a živeli su u Bihaću i tamo su, znači, radili. Lejla Begić je imala brata, 2 sestre, majku i oca. U Bihaću je završila osnovnu školu i posle završene osnovne škole ona nije bila zainteresovana za dalje školovanje, već se zaljubila u Admira Sovića. S njim se zabavljala i dok je još uvek bila maloletna, sa nepunih 17 godina, ona sa Admirom stupa u brak. Jer Admir je bio jako vešt u priči. On je ipak završio srednju versku školu, znao je da citira puno tih citata iz Kurana i svi su ga doživljavali kao pametnog čoveka. Tako je on na neki način se predstavio i Lejli i prosto je zaludeo. Ona je verovala da je našla pravog momka za sebe, gospodina pravog, jer čovek koji poznaje veru i citate iz Kurana, Lejla je smatrala takvog čoveka za poštenog, časnog, i upravo
onog ko će biti dobar otac njenoj deci. Međutim, Lejla nije znala jedan podatak, da zapravo najveći broj psihopata dolazi upravo iz sledećih zanimanja, a to su veroučitelji, zapravo sveštenici, uopšteno vezano za sve religije, onda advokati, lekari i na kraju idu zanimanja kao što su vojska i policija. Mnogi se neće sada složiti sa ovim što sam vam ja rekao, ali to je istraživanje svetskih stručnjaka i naučnika. Ja to nisam izmislio. A kada nešto kažu ljudi iz Nemačke i Amerike, verujte mi da je to otprilike tačno. Jer ovo njihovo istraživanje potvrdili su i Japanci. I jedan od tih psihopata je zapravo bio i Admir Sović. Jer on je bio opsednut verom, ali nikada se nije bavio tim poslom da upućuje ljude na ljubav, na religiju i tome slično. On je voleo da kraducka, da laže, da maže i da tako jednostavno bude čovek koji će raditi svašta nešto samo da ne bi ništa radio u smislu teških fizičkih poslova. I 2009. godine oni su stupili u brak. Ona je u početku imala i 2 spontana pobačaja. Lejli je to jako teško palo. Prosto nije mogla da se oporavi od ta 2 pobačaja, međutim 2011. godine rađa im se i prvi sin, Ahmir. 2012. godine rađa se ćerkica, Neila. A 2016. rađa se najmlađi sin, Aylan. Bio je presrećan. Čak je govorio kako obožava svoju suprugu Lejlu, jer mu je rodila 3 prelepa plava anđela. Njegova deca su bila plava i plavooka. Lejla je imala smeđu kosu, ali je voljela da se farba u plavo, da bi više ličila na svog supruga, jer je želela da liči na muškarca u kog je bila zaljubljena, odnosno u Admira Sovića. I bila je jako ponosna što mu je rodila dečicu koja su ličila na njega. I ova porodica, kada bi se gledala onako iz daleka, delovala bi posmatraču kao srećna i zadovoljna. Međutim, da li je to bilo tako? I pošto je Admir bio registrovan u policijskim kartotekama kao višestruki povratnik u vršenju krivičnih dela, bilo mu je jako teško da nađe neki normalni posao. Plašili su se ljudi da ga zaposle jednostavno zato što je lopov. Međutim, on je u tim nekim svojim boravcima po popravnim domovima naučio da se bavi mehanikom. I popravljao je doduše neke poljoprivredne mašine i mučnijim komšijama, a popravljao je i kosačice za travu, trimere i motorne testere. Ali to se sve svodilo od danas do sutra. Nikada on nije imao sigurnu platu. U jednom periodu sa Lejlom i decom on je i boravio i u Sloveniji, gdje su bili prijavljeni u Portorožu. Tamo su pokušali da organizuju svoj život, međutim nije im to išlo kako treba i vratili su se za Bihać. Živeli su u Bihaću u ulici Hanovi. Iz te ulice oni se sele za naselje Mali Lug u ulicu Muje Hrnjice broj 2. Zapravo sele se u kuću koja je imala svoje prelepo dvorište i bila je do samog puta. To je jedan prelepi kraj, znači Bihaća, gdje su uglavnom dobrostojeći ljudi, lepe su kuće sa lepo uređenim dvorištima i ova kuća nije bila bog zna šta, nešto nije bila neka vila, ali je bila pristojna kuća sa lepim dvorištem. Preko puta te kuće nalazio se hotel sa 3 zvezdice, a odmah do hotela bio je i jedan predivni kafić. I ljudi su svi znali kada su se doselili i poznavali su znači i Admira, a i Lejlu. I samo su imali reči hvale za ovo dvoje mladih ljudi. Takođe, u sklopu te kuće
stanovao je i Lejlin mlađi brat koji je radio u bihaćkoj policiji. I često je bio, znači, odsutan zbog svojih obaveza, malte ne, tu je retko kada i dolazio. Lejla, da bi prehranila porodicu, bila je prinuđena da nekoliko puta ide za inostranstvo. U početku je tamo čuvala decu nekim svojim zemljacima, odnosno zemljakinjama iz Bihaća koji su radili Nemačka, Švajcarska, Austrija, da bi u nekom periodu počela da radi i kao konobarica. Kelnerisala je. Tu je neka znala od muke i da popije koju čašicu više, ne da bi se napila, nego jednostavno da zaboravi muke i sve ostalo. Znala je da se proveseli sa dobrom muzikom i sve bi se svodilo na to. Dok za njega kažu da ga niko nikada nije video da je popio kap alkohola. Doduše, konzumirao je cigarete, ali u kafani znao je samo da popije sokić i kafu ili ponekad čaj. Alkohol nikada. Uvek se izjašnjavao kao vernik i stalno na svojim objavama na Facebooku i društvenim mrežama stavljao je citate iz Kurana. Lejla je u toj, znači, borbi da bi obezbedila deci hleb i sve ostalo što treba, rešila da završi i kurs za security obezbeđenje. I ona je to uspešno i odradila. I zaposlila se u jednoj firmi koja je trebala da čuva jedan lanac banaka u Bosanskoj krajini, znači Bihać i okolina. Zapravo to se nije dopalo Admiru, jer on je imao onaj klasičan balkanski mentalitet i upravo i takvo i razmišljanje. Smatrao je da je to krajnje ponižavajuće, da on sedi kući, čuva decu, a da supruga radi i izdržava ga. I prosto se plašio trenutka kada će ga neko zbog toga ismevati. A nije razmišljao da je on lično sam kriv za to što nije mogao da nađe posao. I Lejla nije odustala od svoje ideje da se zaposli i da počne da čuva jednu banku. Naravno preko svoje firme. Jer htela je sigurni posao i firmu preko koje će i zdravstveno osigurati svoju porodicu, a i finansijski. I ona je imala nameru da izdržava svoju porodicu. Zbog te svoje namere često je dobijala i batine od Admira koji nije shvatao u stvari zamisao i pravu ideju svoje supruge. On je čak u jednom trenutku bio i ljubomoran. On je zamišljao kako će ona sada na tom novom poslu da bude izložena pogledima nekih muškaraca i imaće najverovatnije flertovanje sa nekim od njih. Međutim, Lejla je shvatala da ona kao žena nije završila srednju školu i da sada mora puno da radi na sebi kako bi svojoj dečici omogućila sve što im treba. A naravno i mužu parazitu. Jer se on upravo kao parazit i ponašao. Ali sve je to bilo vrlo malo da bi se obezbedila sigurnost jedne porodice. Jer troje dečice ipak treba obući, treba ih nahraniti i naravno pripremiti za vrtić i tome slično. I dok je Lejla radila, on je doduše onako ponašao se kao brižni otac. Vodio je decu do vrtića, znači govorim o najstarijem sinu i o ćerkici, jer su oni bili u stvari rođeni jedno za drugim, odnosno sin je 2011. Ko što sam rekao, ona je 2012. devojčica. I otac je, dok ih je vodio u vrtić gdje su provodili po 4 sata, kada bi ih dovozio i odvozio, on je njih onako brižno izuvao, obuvao i oblačio. Izgledao je kao pravi otac koji je voleo svoju decu. I niko u to nije ni sumnjao. Nažalost, u njegovu ljubav prema deci
nije sumnjala ni Lejla. On je stalno slikao svoju decu i objavljivao je na Facebooku kako idu u kupovinu, kako idu na izlete i to je delovalo idilično. 2016. godine Admir i njegova porodica su imali jednu veliku nesreću jer mu je najmlađi brat izvršio samoubistvo i to ga je jako potreslo. Decu je uvek vaspitavao, bar po onome što se priča i što pričaju njegovi prijatelji i komšije, da budu časni, dobri ljudi i pošteni. I ja ne znam sada zašto je Admir toliko bio ljubomoran, da li zbog malo veće razlike u godinama, nije to neka velika razlika, 10 godina, nije to nešto što je presudno i strašno, ali jednostavno on je čovek bio takav da je u svakom njenom poslu video njenu mogućnost da ona ima kontakt sa nekim drugim muškarcima i zamišljao je sve muškarce koji rade u firmama ili kafanama ili tako na nekim mestima, da njihov posao u stvari nije da se bave tim što je u opisu njihovog zanimanja, nego da jure one žene koje su zaposlene tamo u tim firmama. Inače, Lejla je sa Admirom imala doduše i neke nesuglasice, jer je on znao često da je izmlati i nije cenio to što je ona donosila novac iz inostranstva koji je mukotrpno tamo zarađivala štedeći svaki evro i nije to znao da ceni. Zapravo on je bio jedan klasični, primitivni, niži tip balkanskog muškarca i smatrao je da muškarac je taj koji treba da donosi novac u kuću i da žena treba da bude sa decom dok on radi. Međutim, njegov glavni problem je bio što on ne voli da radi. I nije jednostavno razmišljao o tome da li će dečica imati sutra šta da jedu. Njemu je bilo veće poniženje da ima suprugu koja donosi novac i hleb, nego da deca nemaju šta da jedu. Prosto ne mogu da verujem. A uvek se predstavljao kao neko ko je, eto, na neki način školovan čovek. Naravno, zbog tih odlazaka za inostranstvo, Admir je bio beskrajno ljubomoran i on je nju počeo da tuče. Ona se tu nije mnogo žalila rođacima i tome slično. Ona je počela da šalje fotografije tih svojih modrica kako je prebijena svojim nekim prijateljicama. I 2016. godine Admir je bio i prijavljen od strane nekih suseda i Lejlinih prijatelja i odgovarao je, doduše ne nešto posebno, nego je dobio uslovnu kaznu za nasilje u porodici. Dakle, on nije nikada tukao decu, on je tukao svoju ženu, Lejlu. I sram ga bilo zbog toga. Ona nije prijavljivala to nasilje kako treba i to je jedino što mogu zameriti ovoj ženi. Sve što se dešavalo u njihovom tom privatnom životu trebalo je prijaviti policiji. Jer svaki šamar je nasilje nad ženama i ide ka femicidu. Međutim, ona je smatrala da treba porodica da ostane na okupu i da deca treba da imaju kakvog takvog oca, nego da bude samohrana majka i da deca nemaju oca. Zapravo, i to je jedan balkanski način razmišljanja koji nije ispravan. Bolje biti samohrana majka nego živeti sa psihopatom. Međutim, život je išao kako je išao i došla je 2018. godina. Imaju 3 dečice, jedno od njih, 7-godišnji sin Ahmir, polazi u školu. Svi su bili presrećni. Počela je nova školska godina, Ahmir je sada više nije u zabavištu, on ide u školu, otac njega vozi do škole, čeka ga, vraća ga kući, devojčicu u vrtić, najmlađe dete isto u jaslice, sve to funkcioniše kako funkcioniše. Lejla radi u banci, sve to ide svojim
tokom, međutim, Admir je sve uporniji da ona da otkaz i da prestane sa tim poslom. I da sedi u kući i da čuva decu. Te 2018. godine u novembru Lejla mu je saopštila da ona nema nameru da ostavi svoj posao i ako on ostane pri takvom stavu, da će ga ona ostaviti. Lejla je njemu lepo rekla, kada su seli da razgovaraju o svemu: Admire, ovo više ovako ne ide. Ja pre svega ne želim da ti mene više maltretiraš i omalovažavaš, ja hoću samo da radim, da bi zaradila novac za izdržavanje naše dece. I evo, predlažem ti da se raziđemo, a da deca budu nedelju dana kod tebe, a nedelju dana kod mene. Dok ne budu odlučili kod koga žele da žive. Admir je naravno to odbio i nije prihvatio ni jednu ni drugu mogućnost, a tek nije prihvatio mogućnost da ona ode iz kuće, jer smatrao je to najvećim poniženjem za jednog muškarca. I rekao je da se on sa tim razlazom neće složiti nikada i da će preduzeti sve mere da bi ona ostala u braku i da živi u zajednici sa njim u istoj kući, gde je njoj i mesto. Da kuva, pere i da čisti kuću i da čuva decu. Dok će on zarađivati novac za izdržavanje porodice kako zna i ume. Međutim, Lejla to nije prihvatila. Nastavila je da radi u svojoj firmi, a on, da bi je sprečio u tome, počeo je da obilazi i neke vračare. On je išao u tom periodu, taj novembar 2018. od vračare do vračare. Gde god je čuo da tamo u Bosni postoji neka žena koja zna da vrača, on je išao da je pita da li je neko napravio neku navodno magiju njegovoj ženi kada je rešila da ga ostavi, a nije se zapitao da li sam možda ja kriv što Lejla odlazi. Međutim, on je imao neko svoje čudno shvatanje i ubeđenje i išao je tako od vračare do vračare da bi neka od njih napravila onu pravu magiju kako bi on zadržao svoju suprugu. A nekim od svojih prijatelja je čak i rekao da ako ga ona ipak ostavi, on će izvršiti samoubistvo i ne samo da će na onaj svet otići on, nego će ubiti i njihovu zajedničku decu. Svo troje. Međutim, to je toliko suludo i strašno delovalo da niko to nije shvatao ozbiljno. Čak je to nešto načuo i njegov šurak koji radi u policiji od jednog Admirovog prijatelja, međutim, ni on nije mogao da shvati kao šurak da je njegov zet spreman za takav monstruozni čin. A zašto njega niko nije shvatio ozbiljno? Zato što su ga svi doživeli kao jadnika i mučenika. Čak i konobarica koja preko puta radi u kafeu i mnogi drugi, znači njegovi prijatelji, doživljavali su ga kao mučenika koga je žena ostavila u kući da čuva decu dok ona radi i tako provodi se kako joj padne na pamet. Međutim, to je bila sve njegova vešta kamuflaža. Admir je bio rođeni kameleon i psihopata. Bilo kako bilo, taj novembar mesec je išao, tekao i došao je 20. novembar. 20. novembra je Lejla počela da pakuje stvari i da jednostavno iznosi kofere sa stvarima i da ih odnosi kući kod svoje mame. Rekla je, ove nedelje su deca kod tebe, sledeće kod mene. 23. je konačno izašla, znači iz kuće, odnela je sve svoje stvari i rekla je, Admire, zbogom. Vidimo se samo na primopredaji dece. Admir je doživeo šok. On ju je molio da se vrati, ne zato što ju je on voleo i bio zaljubljen u nju, nego zato što je doživeo to kao najveću uvredu i sramotu. Jer svaki narcis, što je on u stvari i bio, ne može da prihvati da bude odbačen. I šta on dalje preduzima?
odlazi sada sve više i više kod tih vračara, moli da se naprave neke magije kako bi se supruga Lejla vratila, a svojim prijateljima priča sada još onako osionije dok pije kaficu i Coca-Colu kako će izvršiti samoubistvo. Međutim, svi su ga tapšali po ramenu i rekli su: dobro, nisi ni prvi ni posljednji koji se razilazi sa ženom, pa ima toliko žena, naći ćeš ti drugu i tako dalje i tako dalje. A na kraju krajeva mi smo ubeđeni da ćeš ti sa Lejlom da središ te stvari i da ćete se vi pomiriti. Krenuo je i decembar mesec, ona je došla jednom kako bi uzela dečicu da odvede svojoj mami i kući tamo gde sada živi sa majkom i bratom, kako bi se deca igrala sa decom od brata. Međutim, Admir to nije dozvolio. Još joj je i zabranio da ona više nema prava da dolazi i da viđa decu, a kamoli da ih vodi kući gde sada živi, zapravo kod njegove tašte. I čim je on Lejlu oterao, otišao je do obližnje kafane i tamo je pričao prijateljima i poznanicima kako je Lejla bila, a eto, ona sada više i ne razmišlja da vodi decu i da ima neki kontakt malo ozbiljniji sa njime, jer ona u stvari i ne voli svoju decu. Pričao je gomilu gluposti i laži. Na Facebooku je dao objavu da traži ženu da čuva decu i da će se oko plate dogovoriti. Da li se neka javila ili ne na taj oglas, odnosno u vezi te objave, ja to sada ne znam. Doduše, razgovarao je sa jednom gospođom koja se bavila tim poslom, čuvanjem dece. Da li bi htela da čuva i njegovu decu, ona je rekla nema problema, ali neka mi se Lejla javi oko toga da bi se mi kao žene dogovorile o svemu. Naravno, on Lejli to nije ni preneo i ova gospođa nije prihvatila taj razgovor kao nešto što je bilo ozbiljno. On je zapravo imao plan da Lejli ne da decu, jer je očekivao da će ona doći kod njega da ga moli, u smislu molim te daj mi samo da vidim decu, da ih pomazim, da budemo ponovo zajedno i tome slično, jer je on znao da Lejla obožava decu i da prosto ne može da zamisli svoj život bez njih. I kada je on u stvari video da Lejla neće njemu da se vrati, da ne želi, rešio je da svoj plan radikalizuje i da se na monstruozniji način osveti svojoj ženi. Znao je on dobro zapravo koliko ona voli tu decu i znao je koliko bi ona patila ako bi se, ne daj Bože, nešto desilo toj deci. A takođe je i znao da ako to sprovede u delo što je naumio i ostane živ, da će do kraja života biti u zatvoru. I znao je isto šta se dešava onim ljudima koji su ubili decu u zatvorima. I skovao je jedan monstruozni plan početkom decembra. I to je sve tako funkcionisalo do 12. u tim njegovim pripremama. On se zapravo za taj zločin podrobno pripremao. Tačno je isplanirao u kom će danu to biti i odabrao je sredu na četvrtak. Zapravo 12. na 13. decembar 2018. godine. Tačno 20 dana posle Lejlinog odlaska odlučio da ubije svoju decu. Tačno u ponoć najstariji sin je spavao na kauču, a dvoje mlađe dece, zapravo sestrica i dvogodišnji bratić, spavali su na kauču pored. On je uzeo veliki kuhinski nož i stavio je ruku na usta svog najstarijeg sina Ahmira, koji je imao u tom trenutku 7 godina, i prerezao mu je vrat. Krv iz arterije je počela da prska svuda po zidu do kreveta i po krevetu. On je samo se okrenuo, otišao je do ćerkice, uhvatio je za usta da ne bi isto vrištala i prerezao i njen vrat.
A onda je uhvatio i 2-godišnjeg Ajlana, isto rukom preko usta i prerezao i njegov vrat. Neki pretpostavljaju da je on posle ovog zločina još jedan, maltene ceo dan, bio u funkciji, da je išao po gradu i navodno tražio Lejlu kako bi je ubio, ali ja mislim da to nije tačno. Njegova zamisao je zapravo bila da se on osveti svojoj supruzi na način tako što će je lišiti njene dece i ostaće naravno bez svojih omiljenih dečaka i devojčice i uskratit će je onog poziva mama i tome slično. Posle izvršenog zločina svojim krvavim rukama uzima hemijsku olovku i piše pismo svojoj dragoj Lejli. Pismo, kako je baš oslovio u navodu, to neću reći iz pristojnosti, ali kaže: nemoj brinuti, deca su u raj otišla sita jer sam ih pre toga nahranio. Ja ih volim i zato ih vodim sa sobom na onaj svet. A tebe niko nikada više neće zvati mama. I stavio je onako znak uzvika, spustio krvavu hemijsku na pismo i onda je uzeo ručnu ofanzivnu bombu, izvukao osigurač malte ne do kraja, jedva je držao onu sigurnosnu kašiku i dalje osigurač i onda je stavio istu preko pisma. A tako je podesio da kada neko izvuče pismo, da će povući i osigurač i na taj način odleteti u vazduh. Zamislite vi tu monstruoznost, a i prisebnost, jer posle ubijanja svoje dece, da vi imate toliko sigurnu ruku koja ne drhti i da izvučete osigurač koji se drži malte ne na koncu do eksplozije. To je prosto pravo umeće jednog monstruma i diverzanta. Šta je on samo smislio? I onda kada je ostavio onu bombu preko pisma sa namerom da neko odleti u vazduh, a mislio je da će njegova žena biti ta koja će prva pročitati to pismo, jer je smatrao da ih niko neće tu pronaći do petka kada bude došla Lejla po decu, naravno ponovo da moli da bi ih odvela svojoj kući, a znao je da Lejla ima i ključ. Šta se zapravo dešava dalje? Odlazi u predsoblje, uzima konopac, vešao jednu kuku, onaj konopac, veže ga u stvari za kuku jednu koja je visila odozgo iz plafona i stavlja stolicu i vrši samoubistvo vešanjem. Tu je sam sebi presudio. Tog istog dana, 13. decembra, oko 16 časova, u kuću je ušao njegov šurak, koji je inače policajac. Sledio se kada je video šta se desilo, odmah je pozvao svoju stanicu, objasnio je, došla je znači policija sa svim pratećim ekipama koje treba da odrade uviđaj, došla je i hitna pomoć, ali lekari su samo mogli da konstatuju smrt koja je došla nasilnim putem i nad decom, a i nad osobom koja je izvršila samoubistvo vešanjem. I neću reći da je to njihov otac, jer ni jedan otac tako nešto ne može da uradi. Policija je krenula da radi svoj posao posle prvog šoka koji ih je zadesio. Gradom se pronela vest da je Admir uradio ovaj zločin. Svi su bili u šoku. U šoku su sada bili i svi i u onoj kafani gdje su ga smatrali dobrim ocem i prijateljem. Bili su u šoku ne samo ljudi u Bihaću i u celoj Bosni, nego u celom regionu. Sirota majka, kada je posle sat vremena od događaja koji je otkriven čula šta se zapravo desilo, doživela je nervni slom. Završila je na neuropsihijatrijskom odeljenju Bihaćke bolnice. Tamo su joj odmah ukazali pomoć,
zapravo dali su joj veliku terapiju injekcija sa sedativima da bi je smirili, jer su se plašili da nesrećna žena ne digne ruku na sebe. U jednom momentu su je bili svezali i za krevet. Tu je bila 48 sati i sve vreme je plakala, sve do dolaska, znači, najbliže familije da je uzme odatle i do procene stručnjaka da sada može da nastavi sa kućnim lečenjem i terapijom. Ovako nešto u Bihaću do tada nije bilo zabeleženo. Čak ni u najluđim horor snovima nekog poremećenog uma. To je strašno. Znači, ta osobina je ležala cijeli život u toj osobi da to uradi. Niko nije mogao da pretpostavi da će se nešto slično desiti. Mislili su da su pretnje Admirove bila samo priča koja je trebala da namami Lejlu da mu se ponovo vrati. Kuća u kojoj se desio ovaj zločin, a gdje su Sovići bili podstanari, nekoliko dana je stajala, znači onako sva oblepljena onim trakama gdje piše stop policija, sve do dolaska, znači, krimi tehnike koja je to posle nekoliko dana sklonila i rekli su gazdi da može da izvrši čišćenje i renoviranje iste kuće. Čovek koji je vlasnik kuće u onoj istoj kafani gdje je Admir odlazio, rekao je nekim Admirovim poznanicima da će čekati neko izvesno vreme, a onda će buldožerom istu kuću sravniti sa zemljom, jer ne želi da iko više živi u toj kući. Mnogi su danima prolazeći pored kuće u ulici Muje Hrnjice broj 2 u znak poštovanja prema dečici trubili sirenama da bi ih na neki način pozdravili. A ljudi koji su pešice prolazili pored ove iste kuće prolazili su pognute glave. Svima je bilo teško što se desilo toj nesrećnoj deci i nisu pokretali više pitanja ko je i zbog čega krivac za sve ovo. A jedini pravi krivac je zapravo čovek Admir Sović. Admir Sović je posle obdukcije sahranjen u svom rodnom selu pored Cazina uz prisustvo mnogobrojne porodice 15. decembra te godine, 2 dana posle zločina, a dečica su sahranjena 16.12., znači 16. decembra, isto u Cazinu, odakle je i njihova baka. Na groblju, znači pored centralne džamije, bilo je prisutno maltene toliko ljudi da se i ne zna broj ko je sve došao na dženazu, da bi se klanjao za pokoj duše ovih malih mučenika, i svi su bili ubeđeni da su ova dečica sada u raju. Lejla mesecima nije mogla da dođe sebi od bola i tuge za izgubljenom decom. Život je provodila tako što se svodio na ispijanje lekova za smirenje, na plač i sećanje na svoju decu čim bi ugledala neku dečicu kako se igraju. Uvek je odmah govorila: tako bi se sada i moja deca igrala, tako bi se i ona smejala, i tugovala je toliko da se malte ne prepolovila po kilaži. Mnogo je smršala, nije mogla da jede mesecima. Međutim, život ma koliko bio surov, čovek se, i pored toga što se nikada neće navići na to da je izgubio najvoljenije, uvek će patiti do kraja života, ali jednostavno živeti se mora. Ova mlada žena je na rukama istetovirala imena svoje rahmetli dečice, radi i dalje u securitiju, sama zarađuje pošteno svoj hleb, važi i dalje za lepu, časnu i poštenu ženu. Ali i na nišane svoje dece stavila je svoje devojačko prezime Begić, jer nije htela da uprlja uspomenu na njih prezimenom njihovog oca, koji ih je ubio.
na najmonstruozniji način. Lejla Begić i dan danas misli na svoju decu. Pati i čezne za malim anđelima. I sada ćemo pročitati jednu od njenih mnogih objava. Znači, Lejla Begić je ovo objavila 26. oktobra 2022. godine. Da ti Allahu otvorim dušu i da ti kažem kako boli. Kako je prazna. Kako svakog dana sve više i više se osjeća bolina. Osjetiš li da te pitam zašto? Kako? Zašto da dopustiš da im se prekine život? Tako mali da ostaviš mene da patim. Zašto Allahu? Zašto ih nisi zaštitio kad nisam ja? Zašto si to dopustio? Zašto Allahu? Bili su sigurni. Moja borba je bila da nađem rješenje, da imam normalan život. Ali nisam sve mogla odjednom. Nisam imala rješenje. Bila sam ni na nebu, ni na zemlji. Uzeo si mi sve što sam voljela na ovome svijetu i zašto sam se ja borila. Da bih jednog dana pružila bolju i lepšu budućnost. Nisam ništa uspjela. Sad te samo molim, dragi Allahu, da ih čuvaš u svom krilu dok im mama ne dođe. Tad, kada dođem, nikad i nikad ih neću pustiti iz svog zagrljaja. Allahu dragi, spoj me s njima u dženetu, da bar u vječnom životu nikada se ne odvojim od njih. Eto vidite, Lejla jednostavno ne može da se pomiri sa gubitkom svoje dece, naravno kao i svaka majka. Godine prolaze, ali njena ljubav ostaje i bol za izgubljenom decom. I ja se nadam da su ova dečica stvarno u Allahovom zagrljaju, jer su zaslužila da se bar ovako nevine duše i anđeli nagledaju njegove lepote. A ja ću se pomoliti Bogu ili Allahu, zavisno koga kako zove, da ovoj ženi podari jednog dobrog i pravog muža, sa kojim će ponovo imati porodicu, a koji će je razumeti i biti njen zaštitnik. Ova žena nikada nije htela da bude glava porodice. Nije htela ni da se provodi, to su laži. Ona je samo htela da obezbedi najosnovnije stvari za svoju dečicu. Jer nije imala čoveka koji će je podržati u zajedničkoj borbi za dobrobit porodice. I zato apelujem na sve vas da nikada ne osuđujete majke i žene koje su pretrpile nasilje i izgubile svoju decu. Jer one su na ovom svetu već postale mučenice. I ubeđen sam, pošto Lejla veruje u Boga, da kada ode jednog dana, posle mnogo i mnogo godina, na onaj svet, da će tamo dočekati njeni anđeli. A da će za sve to vreme boravka na ovom svetu izroditi zdravo i dugotrajno potomstvo. Jer ja ne želim da se obistine reči Admira Sovića, da Lejlu niko nikada više neće zvati mama. Jer ova žena ima hrabro srce i zdravu genetiku. Ona treba da rađa i rađaće ako ima kome. Zato, dragi Allahu, čuvaj njenu decu na nebu i čuvaj nju na zemlji i omogući joj da upozna pravog životnog saputnika. A vi, dragi prijatelji, također u svojim komentarima ili kada obilazite svoje verske bogomolje, pomolite se za Lejlu i za njena 3
anđela na nebu. A mi se vidimo u sledećim čudnim pričama, a do tada ja vas pozdravljam.